Dragi moji, dobro mi došli. Ja sam Slavica, ovo je moj YouTube kanal i svakog četvrtka ovdje možete da dobijete korisne savjete kako da kreirate posao i život koji ćete da obožavate. A današnji video je nešto malo drugačiji. Vi ste me pitali na Instagramu prije nekog vremena razne stvari o mom životu koje sam shvatila da vi ne znate. Neke stvari sam već stavila u jedan video, ali sam shvatila da ima još puno pitanja koja su zanimljiva i na koja bih možda mogla opširnije da odgovorim nego na Instagramu. Svakako možete sva pitanja da vidite na mom Instagram profilu i odgovore na ta pitanja u highlights koji se zove o meni. Ali ja ću ovdje da se osvrnem na neka od njih nešto duže nego što je u highlights, a sva ostala možete naći tamo. Između ostalog, pitali ste me gdje sada živim trenutno. Trenutno živim u Beogradu i u Novom Sadu. U Beogradu imam stan u V165, tamo mi je i firma i to je jako zgodno. Kada treba nešto da radim u Beogradu, ja odem u Vest i onda sam blizu, znači par ulaza dalje mi je firma i to mi je jako prijatno i jako zgodno. A uskoro nadamo se da će da se završi kula u V165, to je, kažu, najveća zgrada na Balkanu u kojoj smo kupili prostor za našu firmu i također za život i nadamo se da ćemo sve da koncentrišemo onda u kulu i da ćemo liftom ići na posao. Inače, Milan moj je, znate, iz Novog Sada i on je želeo da bude bliže svojoj deci i da ne putuje više stalno iz Beograda jer ne moramo više da budemo često u Beogradu. Tako da je kupio kuću u Novom Sadu i u Novom Sadu živimo u Lipovom Gaju. To je jedno lepo, divno, zatvoreno naselje u kome su sve kuće, ima par zgrada sa nekoliko stanova i zaista nam je sada tu lepo, naročito sada kada je leto, zato što imamo bazen i ja gledam da budem što više tu, a da odlazim u Beograd samo kada je neophodno. Inače, sljedeće godine se nadamo da se preselimo u Rijeku. Već smo kaparisali tamo stan i vjerujemo da ćemo sljedećeg leta biti u Rijeci i da ćemo živjeti na relaciji Rijeka-Beograd-Novi Sad i da ćemo stvarno uživati u tome. Nadamo se da nam neće biti previše, ali vidjet ćemo. U svakom slučaju, to je bila moja velika želja. Jer između ostalog, pitali ste me na Instagramu, evo ja sam tu, držim telefon zato što želim da pogledam šta ste sve pitali i da oprostite pitanja. Pitali ste me koja je moja još neostvarena želja, da li sam ja sve u životu ostvarila ili ima nešto neostvareno. I jedna od mojih velikih i važnih neostvarenih želja je da živim na moru. Zaista mi to puno znači. Jako mi je bilo teško u dobu korone kada nisam mogla da odem na more. I zato sam i odlučila da sada kada više radimo online budem slobodna da imam mjesto gdje mogu da živim na moru jer meni to znači. I također jedna od neostvarenih želja mi je da naučim da upravljam plovilom. Volila bih da imam neki čamčić, klister, tako nešto s kojim mogu da odlazim na male skrivene plaže na koje može da se prilazi samo čamčićem i da tako uživam sa mojim psima i sa Milanom i da možemo da obilazimo taj deo u Kvarneru, sve ono što možda još nismo upoznali, jer puno toga smo upoznali sve ove godine koje odlazimo. Još jedno od interesantnih pitanja je bilo kako se nosim sa svojim godinama. I kako mi je tako lepa koža i kako mi je lepa tako kosa. To su sve u stvari meni jedna grupa pitanja koja može da se pokrije pitanjem kako se nosim sa svojim godinama. Evo tu je to pitanje. I ja sam u stvari shvatila da se ja uopšte ne nosim sa tim. Ja sam pre neki dan napunila 55 godina i nikad se bolje nisam osjećala. Nikad nisam se osjećala slobodnije, nekako opuštenije i stabilnije u svom životu. I zaista time mogu da odgovorim na još jedno pitanje koje je bilo, to je u koji period svog života bih se vratila. Gdje sam zaista napisala da se nikada ne bih vratila ni u jedan period svog života, jer danas kada razmišljam o svemu tome što se desilo ili bilo ili nije bilo, shvatam da u stvari je sve imalo neku svoju svrhu
i da danas ne bih bila tu gde jesam da nije bilo tako kako jeste, tako da zaista ne žalim ni za čim, i to je bilo jedno pitanje, da li za nečim žalim, ne žalim ni za čim, ne bi se vratila nigde, danas imam osjećaj da mi je život bolje nego ikada i zaista godinama gradim taj život, to je život u kome sam sanjala i ne bavim se svojim godinama u smislu bilo čega, to je za mene samo broj. Ja sam jako srećna da sam zdrava, imam nekih problema zdravstvene koje rešavam, ali sve u svemu sam dovoljno zdrava da mogu da uživam u životu. I ono što mi je važno, negujem svoju kosu i negujem svoju kožu. A kako to radim je da slušam savete svoje sestre koja ima svoj kanal Zauvek lepe, i ako hoćete možete i tamo da poslušate njene savete, jer to je bukvalno to što ja radim, znači sve što tamo možete da vidite to je ono što ja radim i sa kosom i sa kožom. I poslušajte moju sestru, jer ona stano, vidjet ćete, ima preko 40 godina, izgleda kao da ima 25, i ja sam ponosna na nju, ali njeni savjeti su mi dragoceni zato što ona zaista prati naučna istraživanja, ona ne prati trendove. Ona je naučni istraživač, inače radi na Oslo univerzitetu u nauci i jako je zainteresovan za to da vidi šta su u stvari naučna istraživanja dokazala, da je stvarno aktivna supstanca koja deluje i zato te stvari koje ona preporučuje deluju. Tako da pogledajte njen kanal. Evo tu možete da ga kliknete i verujem da ćete imati i vi super efekte. Također su me ljudi pitali kako punim baterije kada se dešavaju stvari koje ih prazne. I to je stvarno dobro pitanje, zato što dešava se naravno i meni, iako možda sve na izgled je savršeno, dešava se i meni da nekada stvarno ono ne mogu više, da se umorim i da se isprazne baterije. Iako ja stvarno jako, jako puno energije imam, ali volio bih da vam kažem da je glavni pokretač moj, glavni punjač baterija za mene je u stvari zahvalnost. Kad god se osjetim loše ili bilo kakve negativne misli mi možda krenu koje bi me iscrpele, ja to prekinem i krenem da razmišljam koliko mi je divan život i na čemu sam sve zahvalna. I fokus potpuno usmerim u pravcu onoga na čemu sam zahvalna, na zahvalnost, i dozvolim da mi zahvalnost ispuni cijelo telo, onako da počne od srca da se širi ka celom telu i to mi vrati potpuno energiju. I ako sam nešto u životu naučila što mi je bilo najkorisnije, ako bih morala da izdvojim jednu stvar od svih mojih 20-godišnjih traganja i učenja, onda bi to bila zahvalnost. I na mom sajtu možete naći dnevnik sreće. To je potpuno besplatan tool za vas, znači alat koji može da vas nauči da vi sebe svakoga dana napunite baterijama tako što odgovorite na 4 pitanja koja su vam tamo postavljena i potpuno se resetujete. I to treba da radite svako večer pred spavanje, da se resetujete, da u dobroj energiji uđete u san tako da biste mogli da spavate, obnovite energiju i ujutru ostanete veseli i odmorni i puni energije i elana da radite na ostvarivanju svojih ciljeva, da ne budete umorni i tromi i teški, nego da u stvari vas to nosi kroz dan. Ja vam od srca predlažem da skinete dnevnik sreće, potpuno besplatan, dolje ću ostaviti link, potpuno besplatan, i radite vi, radite sa svojim decom, ako imate decu, onda radite sa njima, naučite njih da u san odlaze sa dobrom energijom, sa zahvalnošću i mislima o onome što je dobro u njihovom životu, zato što mi to sve potisnemo i stalno razmišljamo o onome što nije dobro i fokus stavimo na ono što nije dobro. Ali imate naravno puno videa na mojoj stranici koji to objašnjavaju. Sada samo sam žela da odgovorim na pitanje, da je u stvari zahvalnost i dnevnik sreće ono što meni pomaže da ostanem u dobroj energiji. Također, bilo je nekoliko pitanja vezano za moj odnos sa Milanom i za našu vezu. Prvo ste me pitali kako sam ga upoznala, a onda ste me pitali kako sada ja hendlujem to što je on mlađi od mene. Pa ću krenuti od toga kako smo se upoznali. Milan je 2013. godine došao kod mene na edukaciju. Ja nisam tada uopšte obratila pažnju na njega. Bio je polaznik koji svi ostali. A naročito tada, u to vrijeme sam ja bila u svom problemu u razvodu, odnosno u tom periodu kada je naš brak onako
išao velikim koracima, krupnim ka kraju. I nisam obraćala pažnju mnogo na druge stvari, nisam imala energije za to, nego sam se bavila svojim tim brakom i lekcijama koje mogu da naučim i tako dalje. I tek negde početkom 2014. godine, kako su moduli išli, negde možda januar, februar, ja sam, radili smo nešto i ne znam, Milan je rekao kako se razveo u februaru. I ja sam onako se uhvatila za to i počela s njim da budem u kontaktu, da pričam kako je to, zato što sam rekla, ok, ja se sada razvodim, ja sada u tom periodu razvoda, rastajem se tek sa mužem i počeli smo pričamo o tom, on mi govorio kako mu je jako teško zbog dece i tako nekako smo se povezali u toj temi, našli smo se u toj temi i baš smo se vremenom u stvari dosta zbližili. Ja sam nekako našla u njemu podršku, iako je on moj učenik kada je NLP u pitanju, ali ja sam se nekako osjećala kao njegov učenik kada je razvod u pitanju i onda smo se nekako razmenjivali i upoznali i zbližili i to je bio način kako smo se u stvari upoznali. Onda smo se zbližili i ostalo je istorija, da vam ne pričam. Jeste mlađi od mene 11,5 godina, ali ja uopšte ne razmišljam o tome, kao što sam već rekla, za mene su godine samo brojka i ne razmišljam o tome, mislim, nijednog trenutka u našoj svakodnevici mi ne pričamo o tome, niti se bavimo time, ali se često bavimo zahvalnošću što smo se sreli, što smo se našli, što smo toliko kompatibilni, iako smo različiti, što toliko jedno drugom pomažemo da se razvijamo, da rastemo, da napredujemo i što zaista pospešujemo jedno drugom da ono najbolje od nas izađe nekako na videlo i da se razvija. Tako da mnogo smo srećni, svaki dan skoro razmenimo nekoliko rečenica o toj našoj sreći, o tome koliko je divno što smo zajedno i što živimo zajedno i što imamo priliku da provedemo ove godine zajedno. Tako da možda ne razmišljamo o razlici u godinama i nema potrebe za tim, ali i ne primećuje se. U principu Milan često kaže, ja, ljubavi, ti imaš više energije od mene, ja sam dosta energična, imam puno energije, on je onako mirniji, možda zato što je novosađanin, dosta je mirniji od mene, to ne znači da nije energičan, nego prosto je mirniji, je staloženiji i ponekad bi češće bi volio da odmori nego ja. Ja sam samo rad, red, disciplina, a on nekad kaže, čekaj, ljubavi, stani. Tako da jedno drugome dajemo balans. Ja stalno vučem, on je stalno taj koji kaže, stani malo, odmori, znaš, to je to. Tako da smo baš dobar meč i jako smo svjesni toga da je divno što smo zajedno. Jedno jako dobro pitanje je bilo, čemu ja govorim ne? I onda sam navela nekoliko stvari i pisali su mi ljudi kao, jao, super, sad ću ja da krenem da pravim svoju listu. I evo, možda i vama bude interesantno, jer znam da me ne prate isti ljudi na Instagramu i na YouTubeu. Prvo ono čemu sam rekla ne je u stvari TV, aktuelnosti, vesti, jer me to zaista uopšte ne zanima. Stvari na koje ja ne mogu da utičem, ja se njima uopšte ne bavim, ne želim da trošim ni vreme ni život na to, nego više svoju energiju trošim ili investiram u nešto na što mogu da utičem i da u svom životu učinim boljim ono što ja mogu bez obzira na sve aktuelnosti, bez obzira na sve što se dešava. Stvari stvarno važne koje će me potrefiti, ću svakako saznati, kao što sam saznala za koronu. To što ja nisam gledala televizor nije me poštedilo da ne saznam, ali eto, saznala sam. I pobrinula sam se da uradim sve što sam mogla i što je bilo potrebno. Znači, ne pratim, ne gledam televizor, ne trošim vreme na to, zato što mi je vreme mog života dragoceno, ali znam da je ograničeno. Znam da ljudi sedeći pred televizorom nisu uopšte svesni da će umreti. I da će im to vreme jednoga dana biti žao što su proveli pred televizorom, a ne možda sa svojima, ili da sebe unaprede, da čitaju, da se edukuju, da odu na neku edukaciju, da sebi priušte možda preko interneta neku edukaciju, nego da upijaju šta im se servira preko televizora. Mene to ne zanima i ne radim to.
Druga stvar koju sam beskompromisno izbacila iz svog života su negativni ljudi. Ljudi koji non stop kukaju. Ok, ja razumem da nekome može nešto se desi da je negativno i da čovjek upadne u tu fazu. I naravno i ja možda upadnem nekad u tu fazu, ali kada primetim da stvarno neko samo hoće da kuka, ništa neće da menja i da nema te faze u kojoj je on, to nije faza, nego to je način življenja, način razmišljanja, njegov mindset, način na koji on pristupa životu, ja stvarno nemam vremena za to. Ako je neko u problemu, prijatelj mi je ili saradnik i tako nešto, ja sam onda tu da pomognem ako želi nešto da promeni. Ali ako ne želi, ja nisam tu za kukanje. Stvarno nemam živaca, nemam život za to. Tako da to je također jedna stvar. Onda, na primjer, dosadna okupljanja, neka porodična okupljanja, neka tako okupljanja koja nemaju veze s mozgom. Kao moramo da idemo zato što je red. Ne, baš me briga. Ako je meni interesantno društvo koje se okuplja, imaju interesantne teme, ako je to neko podržavajuće društvo koje na neki način pospešuje i mene da razmišljam i da se razvijam, ja ću na to otići. Ali ako je to nešto što eto treba i mora, ne pada mi na pamet. Namorala sam se ja dosta i ne moram više ništa. Eto, baš ne moram ništa. Onda znači neudobno je odeći i obući. Ne znam šta ću da radim sa svim mojim štiklama koje sam nakupovala tokom života širom sveta, koje su i skupe i lepe, ali jednostavno znam sigurno da neću više da ih nosim. Ne pada mi na pamet. Šta će mi to da se maltretiram sa štiklama? Najviše, najsmješnije mi je kad neko kaže, jako su mi udobne. Da, znam, ja sam nosila štikle i znam da postoje neudobne i udobnije štikle, ali udobne ne postoji i ne pada mi na pamet. Znači, nosim ono što mi je udobno, što mi je lepo, što mi se sviđa ne samo po izgledu, nego po tome kako se ja osjećam u tome. I to je to. I baš me briga za trendove, ne zanima me moda i ne zanima me uopšte da li se drugima sviđa to što ja nosim, ako je meni odgovara, ja ću nositi. Onda, ono što čemu sam isto rekla ne iz zdravstvenih razloga, pre više od 20 godina cigaretama, onda brašnu, šećeru, to ništa ne konzumiram, zato što je jednostavno to otrov za moje telo. Moje telo ne može da preradi ni brašno ni šećer. I gledam da svim drugim otrovima koje znam da postoje, kažem ne, jednostavno ništa ne konzumiram što je gazirano. Gledam isto da se izvučem iz grada kad je zagađeno i tako dalje. Onda također tim površnim ljudima i površnim razgovorima, komšijskim kafama, sada imam zaista ovdje u Lipom Gaju divne komšije s kojima mogu da vodim fantastične razgovore koji su me naveli na puno razmišljanja, na puno poteza dobrih u mom životu. Njih stvarno obožavam. Ali ranije mogu da kažem da sam još davno presekla to da te komšijske kafe koje ne vode nikuda presečem, da odlazim na slave na kojima su ljudi koji me uopšte ne zanimaju, da imam s njima površen razgovor, to mi ne pada na pamet. I još puno toga su stvari kojima sam zaista rekla ne, da bih mogla da kažem da mnogim drugim stvarima, da bih mogla da kažem da knjigama, da bih mogla da kažem da edukacijama, da bih mogla da kažem da imam odnosno vremena da pišem knjige, da spremam edukacije za ljude, da snimim ove video za vas, jer nečemu moramo da kažemo ne ako želimo nečemu da kažemo da, što je u našem životu važno. Postoji nešto što se zove zakon žrtvovanja. I ako nešto u životu želimo da ostvarimo, moramo da shvatimo šta je ono što čega moramo da se odreknemo i čega treba da se odreknemo. Ali neke stvari je stvarno lako odreći se, kao ovo što sam ja nabrojala, ima još puno toga. Neko me je pitao, odakle si smogla snagu da napustiš Nemačku i da se vratiš u Srbiju? I ne postoji jednostavno odgovor na to pitanje. To je stvarno bio jako, jako dug, jako naporan proces i trebalo mi je stvarno puno, puno snage. Ta je odluka bila izuzetno teška. Ja mislim da sam i objašnjavala u nekim drugim videima, ali evo, probat ću ovdje ukratko da kažem. Ja sam 2000. godine upoznala NLP i najkasnije početkom 2001. godine ja sam znala da želim time da se bavim zauvek.
Nisam znala kako će doći taj dan, da to mogu, ali sam znala da to želim. I znala sam da to želim da radim na svom jeziku. Jer sam kasnije istraživala i shvatala da se, barem u Srbiji, niko time ne bavi profesionalno. I ima neki ljudi čitali su knjige, pričaju o tome, ali sami ne znaju ništa o tome. I trebalo mi je jako dugo. Trebalo mi je 3 godine da se edukujem, uopšte da dođem, da kažem, u taj status, da mogu da počnem da razmišljam o odluci. I 2003. godine stvarno sam bila već direktor prodaje na mestu u firmi koja me je poslala da naučim NLP i bilo mi jako teško da dam otkaz. Ali u mojoj knjizi Najbolja osveta od svih je sreća stoji šta se to izdešavalo. Ali ono što bih voljela stvarno da kažem je da jako mi je bilo teško da dam otkaz, jako, jako, jako teško. I ipak sam smogla snage, a kada sam dala otkaz, onda je trebalo godinu dana da nađem prvog klijenta u Srbiji gde sam mogla da radim. To nije išlo preko noći. Znam da ljudi misle kao ja, a sad me ljudi nađu i misle ja blagoslavici. Čak me je neko ovde pitao na Instagramu kao da li ste vi oduvek imali materijalnu sigurnost. I ja stvarno ni sada nemam materijalnu sigurnost, a ranije, da ne pričam o tome, pogledajte prethodni video, tu ćemo vam ga staviti, da možete vidjeti kakav je bio moj početni put u životu i da to uopšte nije ni približno nekoj materijalnoj sigurnosti ili slično. Znači, kako sam smogla slage, pojma nemam, ali znam da sam napravila jednu viziju u glavi gde sam znala da postoje ljudi na našem jeziku koji će želeti da uče od mene i da je meni važno da jednoga dana dođem do njih, jer imala sam još jedno pitanje koje je bilo isto jako zanimljivo. Pitao me neko, kaže, ja bih samo da znam šta te motiviše i inspiriše da ideš dalje i da se boriš. I to je u stvari, ja sam napisala ovde svest o tome da životna priča svakog čovjeka može da se unapredi onim što podučavam i želja da doprem do što više ljudi koji će biti srećniji i ispunjeniji zato što su naučili nešto korisno od mene i promenili i oduševili se. I to je stvarno ono što me svakoga dana goni da ustanem iz kreveta, ta sigurnost, ta vera da je ono čime se ja bavim nekome zaista važno. Znam koliko je meni bilo važno kada sam naučila. Znam koliko je meni promenilo život. Znam koliko mi je sve što sam naučila smanjivalo iz dana u dan patnju, jer sam patila samo zato što ne znam šta radim. Ne znam da upravljam svojim umom. Ne znam da upravljam svojim fokusom. Kada sam to naučila, mnoge stvari su otpalo od mene i prestala sam da patim, prestala sam da se bavim stvarima koje me ugrožavaju i koje mi nisu prijatne. Smogla sam više samopouzdanja i počela se bavim onim što ja želim i da se bavim sobom i svojim životom i kreiranjem svog života. I živim za to da doprem do što više ljudi, da smanjim što više njihovu patnju i da oni nauče te neke jednostavne stvari koje će život da im preokrenu. Zato živim. Kad mi ponestane snage, kad bih prestala, kad bih posustala, kada bih samo se sedim da tamo negde ima neko koji još uvek pati zato što nema pojma o ovome svemu i da je moj zadatak da dok sam živa, dok mogu da dišem, dok mogu da govorim, dok sam tu, da doprem do što više ljudi, da im pokažem, da im objasnim. I zato na YouTube-u i na Facebooku ima puno, puno besplatnih stvari kojima želim da ljude podučim nešto i da stvarno ostane nekako i iza mene ako kad dođe vreme da stvarno mogu ljudi da uče i da nešto spoznaju i da sebi olakšaju život, zato što postoje metode, postoje tehnike, postoje način, ali nas ne uče to u školama. I ja zaista želim od srca da naučim što više ljudi tome. Najbolje bi bilo kada bi to ušlo, kada bi to znanje postalo standard, kada ono što ja znam i podučavam, kada bi postalo standard u školama, to bi bilo fenomenalno, ali dugi put do tog cilja. E sad, neko me je pitao kako si rešila da prelomiš i promeniš profesiju, posvećena si maksimalno, koliko je to zahtevno? Malo pre sam u stvari objasnila, kada sam upoznala NLP, ja sam zaista poželjela tome da se posvetim i to na našem jeziku. Ja sam
kada sam počela se bavim ovim, nije postojalo ništa na našem jeziku što sam ja mogla da upotrebim. Ja sam morala bukvalno sve sa engleskog i nemačkog da prevedem i da sama odlučim kako će se neke stvari zvati, jer jednostavno nisu postojale reči na našem jeziku. I za neke stvari sam možda ja odgovorna što se tako danas zovu, ali ok, ja sam radila najbolje što mogla. Ali u svakom slučaju, ono što je važno da znate, moji saradnici, ljudi koji me poznaju, svi kažu da nikada nisu sreli osobu koja toliko radi kao ja, ali ja nemam taj osjećaj da ja radim, ja jednostavno to živim, to je moja misija. Ja sam tu da bih doprla do što više ljudi sa ovim znanjem. I to je ono, znači nije to kao da ja ujutru ustanem i razmišljam ja danas moram da radim ili moram da idem na posao, nego razmišljam šta mogu danas da uradim da to doprinese, da doprem do što više ljudi. Šta je to što mogu, jer nekako čini mi se da je najgore što može da mi se desi je da propustim da uradim nešto što sam mogla da uradim, a da doprem do nekoga, da mu pomognem da onim što ja znam bude bolji sebi, da bude bolji roditelj svojoj deci, da bude bolji svom supružniku i da mu život bude bolji. I i da je to ono najgori neuspjeh koji bih mogla da postignem je da ne uradim danas nešto što bi moglo da dopre do nekoga i tako uveče prosto znam da li sam pobedila ili sam izgubila ako sam danas nešto uradila u tom smislu. I evo danas snimam ovaj video u nadi da će nekome značiti, da će možda nekom biti inspiracija i možda neko da mi se i pridruži, možda će neko naći se u ovoj emisiji, možda će neko reći jao, to je nešto što i ja želim da radim. Dugi put, naravno puno toga mora da se nauči, puno licenci da se stekne, puno toga, ali je to jedan predivan put samo razvoja. Jer mene i ovdje mi je neko postavio pitanje kako biti srećan, kako u stvari se stvara sreća. Ja sam svoju sreću stvorila učeći korak po korak, radeći na sebi i razvijajući sebe kao ličnost. I stvarno danas mogu da kažem da sam srećna. A srećna ne ovako kako bih rekla, zato što sam nekako uspješna u onome što radim, a to što radim ispunjava moj život i mogu da kažem da sam ispunjena i srećna. I voljela bih da stvarno što više ljudi podržim u tome, da uspeju, da postignu uspeh onome što rade i da im to bude ispunjenje, da budu ispunjeni time, ne da postignu uspeh a da osjećaju prazninu, nego naprotiv da spoje uspeh sa ispunjenošću, jer to je ono za što ja želim i radim. I eto za danas, neka to bude to, neka to budu sva pitanja na koje sam odgovorila, a vi budite slobodni ako vam je ovo zanimljivo i ako vam je inspirativno da dole napišete komentare šta biste još voljeli da saznate o mom životu, nešto što ne znate, a voljeli biste da znate. Ja ću rado snimiti još videa. Ili o čemu od ovoga svega što sam pričala biste voljeli više da saznate, jer ja sam probala da pokrijem nekoliko stvari, ali sve ukratko. Slobodni budite da mi pišete da li vas zanima tako nešto, šta vas u stvari zanima više, o čemu biste voljeli da više pričam. I ja ću rado pokriti sve te teme i učiniti vam da se upoznamo bolje, da se nekako zbližimo, da znate nešto o meni, jer nekako mi se čini da je šteta da ne znate da sam ja samo jedna obična devojčica koja je eto postala ovo što jesam učeći ono što podučavam danas i da to možete i vi, da to može svako i da to nije nešto što s čim sam rođena ili neki dar poseban, ne, ja sam to sve naučila i sve možete da naučite i vi.